U bioskopima novi hit koji preti da postane kultni filmski hit poput Lajanja na zvezde. Milina ga je gledati, ali suze zbog smehe i malo zbog tuge nećete moći da suzdržite, a i ne trebate. Znate šta je najinteresantnije? Što nam te suze na oči teraju deca iz filma i to ona koja imaju glavnu ulogu, ona koja je naučila da leti. Ona je moja gošća, Klara Hrvanović. Dobar dan, draga Klaro. Ili Sofija, ili Sole. Ajde bre, Sole, poštovanje. I odmah da ti kažem, svaka ti čast na ulozi i na svemu. Hvala. Toliko sam se lepo provela u bioskopu, toliko sam, znala sam ja da će to biti dobro. Dobar je teaser, dobro je sve što ste pripremili. Ali, baš ste me iznenadili, cela ta ekipa, mnogo ste lepo to nekako saživjeli ste nas, vratili ste nas u neka lepa vremena kada smo mi, koji smo sad već malo stariji, putovali zaista sa bakama, dekama, mamama, tatama i to je putovanje koje na kraju zaista ispadne lepo, a zapravo počne, kuku, šta ću ja ovde, kako si ti to lepo rekla. Još jednom sve čestitke za film, tebi je ovo u stvari treći film. Jeste, da, moj prvi film je 48 sati 1 minut koji još nije izašao, a drugi je jedini izlaz u kome sam imala ulogu male Ane Kolar. A ti ćeš već porasti kada izađe 48 sati. Da. Već si sada porasla u odnosu na film koji se snimao kada? Pa ja sam tad bila, ja mislim, treći razred. Da, a sada si? Sad sam sedmi. Sada si sedmi, pa to je divno. I sad kako ti izgleda kada ti gledaš? Bila si sinoć na premijeri, ako se ne varam, u Nišu? Jesam, bila sam na dve projekcije u Nišu i nekako samo smo došli na poklon, jer ja stvarno nemam tu potrebu da gledam sebe više puta, da tražim, jer svaki put kad se pogledam uvek nađem neku manu. Čak i ako ljudi neki govore da ne može da se nađe mana. Već je počelo, je li tako? Daj da vidim ovo, videla sam i tako dalje. Stvarno je divno i uvek se vraćam na to kako je to, kako se tebi to u stvari čini? Kako je bilo snimati film i koliko ste snimali? Pa snimali smo oko, mislim, 6 nedelje, ja mislim. Bili smo na Hvaru 2 meseca, a pre toga smo imali jedan snimajući dan u Beogradu i onda još dva kad smo se vratili sa snimanja. Jo, divno. Da. I nekako, ceo taj doživljaj tamo meni uopšte nije bio stran, to jest nepoznat, zato što sam ja, otkad znam za sebe, putujem na Vis svake godine i tamo sam odrasla jednostavno. I onda ti je to sve bilo, dobar dan, dobrodošli, ja sam Sole, vi mislite da ja ništa ne znam, ja u stvari znam kako je spavati kad te pauk gleda od ozgo. I bez interneta, da. To je bila najinteresantnija scena. A ono što je meni najinteresantnije je zapravo sve vreme si bila sa Olgom, tvojom bakom u filmu, kako je bilo sa velikom glumicom sarađivati? Pa Olga je vrlo prijatna žena i nju stvarno čak u jednom momentu zaboraviš da je ona legenda u pozorištu i generalno u kinematografiji. I nekako bilo je savršeno baš zato što nisam imala taj utisak da moram da se prema njoj ponašam kao da je ona sad neki vrhovni, ne znam ja šta, nego kao da se znamo 100 godina i da smo super prijateljice. Kao da ti je stvarno baka. Kao da mi je stvarno baka, na primjer. Koja je mama rekla, čuvaj mi dete kada sa njim putuješ, je li tako? Da, jeste. Naprimjer, juče kad smo bili u Nišu, ona je govorila, ovo je moja unuka Klara i tako dalje. I stvarno napravila smo nas dve taj odnos da ja za nju mogu da smatram kao blisku osobu koju ne znam samo godinu dana. Aha, ali ništa ne bi bilo na letovanju da nije onih strašnih poziva mame i tate, u tvom slučaju konkretno mame, koja se javlja na Viber video call. I ovo je sada iznenađenje za tebe. Na Viber video callu nam je Marijana Mičić, koja ti je mama. Evo sad ćemo da je vidimo, ja se nadam, u našim malim ekranima. Evo, isto ovako. Ćao, mama. I zaista majka u privatnom životu. Marijana, hvala ti mnogo što si se uključila. Imaš nešto, kažeš, svoje ćerci iz filma? Imam, da je pitam, jer ponela četkicu za zube. Yes. Dobro. Hvala sam jutros. Marijana, mnogo hvala. Gledam vas i slušala sam od početka razgovor. Vidite kako to moje dete lepo govori, lepo priča. Jao, jeste. Hvala. I uželeli smo se i tebe, pa da nam se brzo vrati što se tiče ovakvih, stvarno, ovakvih scene. I žao mi je naravno što te nije više bilo u ovom, da kažem, budućem kultnom filmu, Složit ćeš se sa mnom, Leto, kada sam počela da letim. Ti si isto snimala i isto si u toj ulozi mame koja se javlja sa Viber video kola. Prosto, zar ne misliš da je nekako svako letovanje obeleži
javljanje naših roditelja. U svakom slučaju, kako si se ti u stvari pripremila za ovu ulogu koja je mala, ali vrlo, vrlo interesantna? Ove nove generacije koje odrastaju s telefonima i mogu da budu na oku roditelja non stop, u moje vreme to naravno nije bilo. Ja se sećam, moje prvo letovanje sa drugaricom, doduše dobro, išla je njena mama, ja sam se javljala moje mami jednom dnevno sa govornice ili sa hotelske recepcije, jer nismo imali drugi način da komuniciramo, i to je bilo svakog dana, samo da se javim, sve je dobro i to je to. Tako da ne znam kome je bilo, mislim da je nama bilo lepše, to je u mojoj generaciji. Sigurno. Ali jel nešto govorite? Rekla sam sigurno. A to? Da. Yes. Ovo sad s telefonom, ne znam da li su stigli da vide mesto u kom su bili ili su non stop bili na Instagramu. Kaži mi, molim te, da iskoristim priliku, ti si naravno sada u najlepšoj ulozi, od pre nekoliko meseci ulozi majke, i evo u filmu si u ulozi majke, pošto se film snimao mnogo ranije, da li je on nešto u stvari pretskazao da će se desiti u tom životu? Pa nije, ne možemo to da kažemo, zato što sad ako vratim film unazad, baš sam razmišljala bila sam i u ovoj seriji posljednjoj koju sam snimala imam dete, pa onda u seriji pre toga koju sam snimala bila sam i trudna i dobila sam dete, tako da ako bi sad to vraćali unazad, to je onda mnogo koraka koji su nešto predskazali, ali mislim, dobro, naravno ne gledam to tako. Desilo se, ali nije bilo potrebe da se nešto spremam, pošto prosto nekako to stvarno ide prirodno, kao što je i u životu, tako i na filmu je nekako kad si majka, to stvarno se sve nekako podesi prirodno, da ti ne treba neka posebna priprema. E, odlično ti stoji sve i nekako se sve desilo u pravo vreme, kažem, bar tako izgleda i želimo da tako bude. Pa reći o Klari Hrvanović, ovo je, pretpostavljam, vaša možda i prva saradnja, je li tako? Da. Ali možda, već uskoro će biti možda i nastavka nekoga, eto, ako nešto znaš možeš i da nam kažeš. Kažem, još jednom, pozvali smo je, vidimo i sami, talentovana glumica, na njoj je bilo težište tokom čitavog filma i moramo se složiti sa tvim. Vrlo, vrlo je retko da imamo takvu postavu dece u jednom tako dobrom filmu, zar ne? Da, pa jako je teško naći, zaista, ja sam i baš ako se vratim na ove dve, pogotovo serija Tate gde je bilo dosta dece, jako je teško i nezahvalno naći dete koje tako igra, da, kao na primjer što je Klara, ne kažem naravno da je jedina, ali ona je to nekako uradila. Ja stvarno nisam naišla na osobu koja je gledala film i koja nije iskomentarisala: wow, kakva je Klara, ili kao wow, ona devojčica nestvarna je. I to stvarno jeste tako, prosto to se desi, nije sada, ja sad ne znam da se Klara nešto specijalno pripremala i koliko dugo je radila na ulozi. 3 mjeseca smo radili na ulozi. To je nisam ispitala, ali što se mene tiče i ne mora i ne treba, jer to od nje tako ide prirodno da, znaš, kad si nekako za to, i to je to, nema tu sad šta dalje da se radi. Tako da svi kažu da Klaru čeka blistava budućnost, ukoliko naravno ona bude želela da se bavi ovim poslom, još uvijek je mala. Možda tamo sa 14-15 godina kažem, a kakvi, to mene uopšte ne zanima, hoću da budem šta god, što je isto potpuno u redu, ali bila bi šteta, velika šteta. Jeste, naravno. Da te ne zadržavamo mnogo, znamo sad šta je najbitnije u tvom životu. Hoće li biti nastavka filma Leto kada sam počela da letim? Da li znaš nešto i šta je sljedeće kod tebe? Pa, što se tiče Leta, zaista ne znam, ali volela bih, ako ovo dobro prođe, ja verujem da će producenti onako iz jednog najobjektivnijeg posmatranja da kažu, pa da, nama bi se sad stvarno isplatilo da radimo Leto 2. Tako da sve je to otvoreno, za sad zaista nemam neke informacije. A kod mene, iskreno, u narednih par meseci, ja sam u svojoj ulozi, neću je menjati sigurno do jeseni,
Tako da nekom drugom prilikom kada se čujemo, možda na to pitanje budem imala neki konkretni odgovor. E, dobra prilika da se čujemo ponovo. Želim sada za kraj da imamo onu scenu iz filma Ćao mama, ćao sine, tako dalje. Eto, pozdrav. Ćao sine, ćao mama. Eto, jedna uživo scena iz, kažem, sve gledanijeg i traženijeg filma Leto kada sam počela da letim. Klaro, pretpostavljam da ovo nije bilo iznenađenje za tebe, da si znala da tvoja majka iz filma misli ovako nešto o tebi. Ali lepo je čuti. Lepo je čuti, mislim. Ja sam stvarno sam Arijanom imala jako malo komunikacije generalno, ali gledala sam ja njene emisije gde je pričala i o filmu i o meni i stvarno mi je drago. Mislim, i ona žena stvarno prijetna, još kad smo se upoznali smo isto imali taj odnos gde smo imali poverenje jedno drugo, poštovanje i tako dalje. Jeste, jeste. To je vrlo lepo. Jeste, kako da ne. I uopšte, evo sad pominjemo dečiju ekipu ili dečiju postavku iz filma Leto kada sam počela da letim. Da li je istina da su ti neki postali najbolji drugari? Da, pa mi smo svi najbolji drugari. Evo danas, na primjer, 6. marta je Nađi Mazalici koja igra Julijanu rođendan, na primjer. Tvoja najbolja drugarica. Moja najbolja drugarica, da. Bravo. Nas dve smo se u stvari upoznala na castingu i to prvi dan castinga smo se upoznala u liftu. Za ovaj film? Da. Dobro. I nas dve smo do maja bila u najužem krugu. Maja 2020. bila 2019. Dobro. Ne, 2020. Izvijem se. Dobro. Smo bila u najužem krugu za ulogu Sofije. I jednostavno, i nakon informacije da sam ja dobila ulogu, opet smo bile super drugarice. A ona je li dobila informaciju da će biti Julija ili? Julijana, da. Aha, aha, dobila je, dobro. A tokom tih proba i generalno svi smo se združili, a na probama smo išli do Split, gde se upoznamo sa Dominom Ančić, Domagojem Ostojom i Lukom Bajto, koji su isto igrali u filmu. I sa njima sam i dan danas u kontaktu i svaki dan se čujemo i svaki dan pričamo i baš smo super drugari međusobno nastavili. Pa naravno, i to je nekako najlepše. I baš je bila super ekipa tamo. Znači da je dobra odabrana postavka bila, do nekako dođe sve na svoje. Šta je tebi tokom snimanja filma bilo teško ili najteže? Si morala nešto da ronila si tamo, morala si da budeš pod bazenom. Prva scena je ti u bazenu, jedna od prvih, u bazenu na 25. maju, ako se ne varam, ili negde ovde. Onako, činilo mi se kao da si nekoliko minuta u bazenu bez vazduha. Pa, znate kako, prva scena je u stvari, smo bili u moru, to smo snimali na Hvaru. Dobro. I to, tu sam učila da ronim sa bocom kiselnika. I tad smo imali i ronioca sa sobom i išli smo na probe isto ronjenja, čisto da bi ja ne bi sad došla tamo i ugušila se. Da, fun fact, rekli su mi da ne čistim uši 2 mjeseca, kao zbog pritiska, da. Posle toga? Ne, pre snimanja. Da bi u stvari mogla da snimaš tu scenu. Da, da, da. To je, na primjer, bilo teško, ali najviše sam se imala problema sa vremenom. U smislu vremenom da smo mi puno radili, jer smo imali ograničeni vremenski period kad možemo da budemo na ostrvu. I sad sve to snimiti, sve to uraditi, mi smo radili 6 puta nedeljno i jedan slobodan dan. Da, i po nekoliko sati, ali tako, po desetak sati sigurno. Po desetak sati sigurno, da. Kako je bilo snimati scene sa insektima, konkretno sa paukom koji ti je stalno dosađivao kada si je bila u sobi na Hvaru? Jo, to je bilo najzanimljivije. Stvarno, meni je bilo to, čekaj, ovo je nevjerovatno kako se ovo snima uopšte. Pa, sa paukom, da ja kormuriciram specifično sa paukom, je bilo najzanimljivije jer nema ga. Njega nema, to je u postprodukciji urađeno. Postoji kamera, pretpostavljam. Da, i ovako su mi samo stavili jednu GoPro kamericu gore, da ja se treba da izigram kao da je to pauk. I to je bilo najsmešnije u stvari. I ti u stvari samo, kako ono, ovako? U zid. I kao vrlo je bilo zanimljivo nekako. Baš je bilo to zanimljivo i zanimljivo je to što pauk i jedino što samo pauk i samo Sofija imaju svoje perspektive. Da, jeste. I nekako, ceo film je potpuno interesantan i zanimljiv. Pretpostavljam i tebi koja si kada si snimila, a ja sada pogledam kako je sve to ispalo. Taj neki prvi utisak bio ti je fantastičan, zaista. Jer je Raša Andrić majstor svog zanata, sve je to lepo uklopio. Sad mi iskreno reci, da li ti je to bilo najlepše Leto do sada u životu? Ne? Ne. Nego ovo sada? Ovo sad, da. Pa to je zahvaljujući tom Letu, je li tako?
Da. Može se reći tako. Predlažem ti da pređemo na ljuljašku da popuniš jedan leksikon poznatih. Može. Jesi popunjavala leksikon? Jesam, na primjer, u 4. razredu. Dobro. I tada si imala ko ti je najbolji drugi, tako dalje, bebe, dede, kako to već ide, jel tako? E, da. Ovde malo, ali samo malo stariji od tebe, poznate ličnosti, popunjavaju leksikon, ali odgovaraju na ta pitanja iz leksikona, nadima, kime i tako dalje. I to vrlo onako otvoreno pričaju, mogu ti reći. Mada ja sad očekujem od tebe da, pošto si ti dalje u tim školskim najlepšim danima, da zaista si iskrena, nema tu šta. Evo ovako, nešto za početak. Kako se javljaš? E, ili alo. Stvarno? Da. Eto koliko je iskrena Klara Hrvanović. Imaš li nadimak? Imam ih više i baš sam pre neki dan pričala sa drugaricama o tome. Najčešće mi je Klarica. Stvarno? Da. A ko ti je dao ime Klara? Valjda tata, nisam sigurna. Neki, to je nastao dogovor između mame i tate, da je to, ja sam to preuzela, da bude značaj kao da sam dobila imen po Klari Cetkin. Aha. To je barem moja želja da to tako bude. Da. Sad, zašto sam dobila ime Klara, to ne znam. Da. Nikad nisam. Koliko si visoka? 158-159. Jo, pa nosim platforme. Aha, pa dobro, da. I ja štikle pa sam 165. Da znaš. Pa eto. Dobro, koliko si teška? Lagana si. Da. Mislim, imam oko 42 kile, možda, tako nešto manje, ne znam. Dobro, nemamo vagu, ali da, morat ćemo ovaj, da, verovat ćemo. E, sad ovo ide. Koja ti je najbolja drugarica? Ovako. Ona što... Prvo da se ne uvrdi ni jedna od njih. Dobro, dobro. A ne, možeš da kažeš i više. Ima ih više, ima cijela jedna grupica kao mojih najboljih drugarica. Znači, Jana Jovanović, Mina Nikezić, Jana Vesić, Nađa Trajković, Hana Sljepčević i Una Čonkić. Bravo. Onda Nađa Mazalica i to je to za sad. Znači, ovo ti je jedna ekipa, pretpostavljam, iz razreda, a druga je... I Nađa Mazalica. Nađa je posebna ekipa. Tako je. Nađa je ekipa, u stvari. Pozdravljamo je puno. A najko ti je najbolji drug ili drugari? Najbolji drug... Vice Munjiza bi morao da bude i Lukas Fulanović isto. Jedan pozdrav za njega inače. Njih dvojica su iz Hrvatske i Vice Munjiza mi je super drug kog sam upoznala u Hrvatskoj jedan dan i onda smo ostali u kontaktu i kao svaki dan se čujemo i tako dalje. A Lukas i Niko Fulanović isto su mi najbolji prijatelji sa Visa i zajedno smo odrasli i jednostavno smatram ih najboljim drugarima, čak i ako se ne čujemo baš svaki. Pa jeste, pogotovo ako si od leta do leta si tamo, tako je. Tamo si po 2-3 mjeseca koliko već traje raspust i to je najlepše. Dobro. Kakav si džak? Odlična sam, to je jedino bitno. Stvarno, sve petice. Ne, ali odlično sam, to je jedino bitno. Da, 4,50 neka bude i to je to, super. E, koji ti je omiljeni predmet u školi? Istorija? Ja sam ti pola na geografiju, zamisli. Ne, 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 ne. Mislim, ako nastavnica geografije gleda ovo, ne gleda to ovo. Ali, istorija, hemija i fizičko. Da. I matematika, tako je. Stvarno? Da, volim, zato što imam super odnos sa nastavnicom matematike i generalno idem i matematika. Upa, super, to ti je super. Čekaj, i dobro, evo piše, kaže, šta si želela ili šta želiš da budeš kada odrasteš? Glumica definitivno ili? Ne. Da. Ne. Ti nisi u stvari ni iz jedne glumačke škole zapravo. Ne, to je isto zanimljiva stvar što ja nikad nisam išla u glumačku školu. To jest, ja sam odavdov, ali mjesec dana. Sam gledala sam filmove, serije i tako dalje i konsultovala sam se sa porodičnim prijateljima i jednostavno nikad nisam išla. A niko u porodici nije glumac? Nisu glumci, ali jesu u kinematografičkom životu. Ali sad će morati da brate glumu, je li tako, i sve ostalo? Da, mislim, ja bi se nekako, zanima me kamera poprilično i zanima me režija isto. To će biti i filmska produkcija u stvari, je li tako? Režija? Da. Sada konkretno režija. Da, konkretno režija. Nemoj, molim te sada da odustaneš od glume. Pa ne, bavila bi se glumom kao hobi. Da, super. Koju modnu kombinaciju najviše voliš? Casual, sportsku ili haljinu? Casual. To ovo danas? Da, ja ne volim haljine. Da, ovo sam ja, na primjer. Ovo ili kao... To je tvoja modna estetika?
A estetika, tako je. Estetika. Haljine, na primjer, ne volim da nosim. Aha. Mislim, samo za onako baš special occasions. Stvarno? Da, ali sportsko nosim kad mi se ide da bacim đubre i to je to. Koju frizuru najviše voliš? Kosa u rep ili pletenica, puštena kosa, lokne ili ništa od toga? To je puštena kosa. Ovo je puštena kosa, samo što sad ne izgleda onako kako izgleda. Da. Inače ja ozvam fjuk, ali ne izgleda kako izgleda, kako bi trebalo da izgleda sad. Fjuk frizura, jel tako? Tako je. Zašto tako? A zato što sam se jedan dan nervirala što nisam, pošto mi je porasla kosa, inače imam ovakav kao oblik šiške. Dobro. I nervirala sam se jedan dan što kad sam se farbala mi je samo ovako nešto nastalo. Mm-hmm. I onda sam se nervirala po internetu i drala se da je moj fjuk. Mm-hmm. Tako da, mm-hmm. To je fjuk. Dobro. Evo, kaže, šta misliš, koje su tvoje mane? Što sam brutalno iskrena. Što si iskrena? Da, jako što je brutalno mana? Sam iskrena, zato što što god mi smeta uvek kaže. Čak i nekoga tu uvredi. I onda stvar? Nastane pa... Da. ja baš sam brutalno iskrena i da, mislim da je to to. A čekaj, to ne valja? Ja sam bila ubeđena da, da je dobro. Nekim mojim prijateljima to ne prija, nekima prija. I što umam da... volim da istračarim sa mamom. Aha. I baš sam onako judgy, na primjer. I to je mana sad? Da. Pa sve su mane, ovo što ih ja imam. Isto ja radim. Nisam Klaro. Ja kriva. Da ti kažem, mi smo ovaj leksikon popunjavali još sa nekim. Evo ga, surprise za tebe. Ne brini se, ništa strašno. Još je neko pričao o Klari Hrvanović, odnosno o njenim manama. Evo i ko? Koje bi to bile Klarine mane? Pa Klara, kao i većina ljudi u ostalom, kasni. Po meni Klara to ne radi namjerno. Klara se krene spremati do 2 sata prije dogovora. Danas sam kasnila, na primjer. Ali uvijek nekako zakasni. Druga Klarina mana bi bila što može jako puno pričat. To je uvijek simpatično, ali nekad je previše. On mi kaže! Treće, Klara, kao i svi mi, ponekad ima onako brze promjene, nagle promjene raspoloženja. Nekad sad, s njom pa ne znaš žensko, ne možda me džabim, je ljuta na tebe, je si otrag, je si osmiješan. Ne znaš, jednostavno ne znaš. Klaro, ja se znala da se on javio nama i da je rekao i pričao o tvojim manama. Nisi? Ne, sve ću da ga zovem. Čuvao je tajnu. Da. Ali, jel te nekako otkrio? Jeste, zato što... Ko je onda meni kaže da ja brzo previše pričam? On je meni našto dugar. Ne. Okay, nećeš dalje. Neću. Nemoj se ljutiti, bojim se da ti se neće dopasti šta će on reći o tvojim vrlinama. Ali aj ti mi reci, koje su tvoje vrline? Baš me zanima šta ćeš sad reći. Volim da dajem ljudima drugu šansu. Bravo. To baš volim da radim. Čak ako nisu okej okay prema meni. Ovo mi je sad laknulo za Luku. Dobro? Ne. Luki je ovaj izuzetak. Dobro. Nekako baš volim da dajem ljudima drugu šansu i pristajem na stvari. To je baš lepo isto. Baš lako pristajem na stvari. Evo, šta je Luka rekao, Luka Bajto, tvoj kolega iz filma? Hazi šta priča. O vrlinama Klare Hrvanović. Moj zadatak je sada navest neke Klarine vrline. Aha. Pa počet ću sa... S čime da počnem, s kojom vrlina uopće ima Klara? Pa, nemam ideje, mislim. Sorry ljudi, ali stvarno ne znam. Nije se setio. Da li možeš da veruješ? Klara nam je ostala bez teksta. Dobit će jedan dugačak poziv nakon ovoga. I ovakvu veliku poruku. Možda neće. Evo zaista pravog snimka. Evo pravog snimka, pogledaj šta je rekao o vrlinama. Evo ga. A sada stvarno, koje bi to bile Klarine vrline? Pa Klara je vjeran prijatelj kojemu se možeš povjeriti i ona to neće nikome otkriti. Humoristična je i uvijek je tu za tebe. Da. Eto ga. To je zaista Luka Bajto rekao dobro za je. Tebe. Dobro je. A dobar je glumac, zar ne? Jeste. Znate kako, on glumio musiclima i to mu ide i svaka mu čast. Mm-hmm, jeste. I šta misliš o Luki i ovome što nam je otkrio? Ja mislim da je dosta toga lijepog rekao u stvari za tebe.
Da. I to sa Teon, ako mogu da primetim kroz ovo kratko vreme, ipak vi ne živite i u istim gradovima, pa je to negde i poteškoće da se viđate stalno zajedno i to. Nekako ste se združili, dosta ste se dobro prepoznali. Pa jesmo. Dosta znate jedni od drugima. Da, zato što on i ja smo još na snimanju provodili svo vreme zajedno. Mislim, mi smo bili kod mene u sobi redovno. Često smo išli po hodnicima pa smo pravili neke kao pozorišne predstave, neme i tako dalje. I baš smo pričali dosta i posle snimanja i svaki dan smo se čuli, čak i ako mi nešto treba, ono, njega okrenem, jel tako nešto. I baš super smo prijatelji. Da. Ti si rekla da u privatnom životu, evo još nekoliko pitanja za kraj, ali smo sa leksikonom završili. Dobro, mislim, dobro. Tu si bila skroz iskrena, neću više te propitujem da ti brutalno ne smetam. Brutalno iskrena sam. Šokirala sam se bukvalno, brutalno iskrena. Šokirala sam se kad si stala i kad si pogledala, ako što sad ne smijem više da te šokiram dalje, ali sve je u redu. Ima jedna scena iz filma koja me totalno dirnula, to je tvoj povratak za Beograd. Oni da. Su se organizovali i napisali su onaj veliki natpis koji je odličan, ajmo bre sole, vrati se, volimo te i tako dalje. Koliko si se tu poistovetila sa tim što ti svake godine letuješ i zapravo polaživiš na Visu i svaki put kada trebaš da odeš ponovo za Beograd, pretpostavljam da možda ne kao u smislu transparenta sa barke, ali na neki način ti je teško da odeš od onih koji te vole i čekaju da se vratiš. Jest, to je u stvari najteži deo svega, generalno rastojanje od ljudi koje voliš. Specifično za tu scenu je meni, dok sam ja gledala to, čak ako nisam bila na brodu, bili smo na trajektu, to smo snimali na trajektu, gledala sam ih jednostavno i meni su krenule suze niz lica. Jednostavno to je bilo toliko dirljivo što su oni sve kao tako vikali i meni je to bila asocijacija na moje letovanje, zato što mi imamo tamo igralište na kome smo nas koliko dece i uvek budemo tamo najduže što možemo da bi sljedeći dan otišli. Pa koliko je to divno. Da, i jednostavno ove godine, na primjer, svi smo plakali kad smo se rastajali. Jao. Da. Jao, neću više da te pitam da ti stavim na muku. Ok, i samo da te pitam za Lukinu mlađu sestru Anu. Dobro. I za kako se zove glumica? Ema. Ema. Ema Rogić-Kor. Da. Da mi prokomentarišeš nju, pošto je ona najmlađa u ekipi, jel' tako? Jest, Ema je boginja. Ali je jako dobro, da, jako Ema je dobro odglumila. Ema je boginja. Ona devojčica... Koliko je imala godina kada je tada? Ona, ja mislim, bila je imala drugi razred, koliko mi se čini. Da, znači 7 ili 8 godina je to. Pa da. Ona je preslatka, generalno. Ona je pričljiva, ne zaklapa, devojčica, preslatka je jednostavno. I... To je sestra i da objasnim onima koji nisu gledali je zapravo... Ne, ona je sestra tvoja rodica, od Luke, tako, moja rodica tako. Sa Hvara. Koja te prvenstveno ne podnosi jer šta će sada dođe tu neko da sedi i da deli krevet sa tobom. A zapravo se posle kada su već javili su im da će se Olga uskoro vratiti i da ćeš moći da budeš ponovo sa tvojom. Ona se razneži. Jeste, ona se razneži, zagrlite i kaže sad ćeš nas ti zaboraviti. Da. Pa Ema stvarno to dobro odigra i ona je stvarno talentovana jedna mala devojčica koja koliko mi se čini isto igra u kazalištu u Zadru i baš je nekako može se raditi sa njom, što je vrlo, vrlo ključna stvar kad je kod deteta. Jao, divno. Mnogo si toga lepog podelila danas sa nama. Hvala ti mnogo. Znam da je bila priča sa tvojom mamom koja je mnogo hvala za ovo gostovanje. Da li može da dođe ili ne može da dođe? Kaže, pa mi smo već bili na K1 televiziji. Pa šta ako ste bili, morala si da popuniš leksikon. Kako bez Klare Hrvanović da bi prođe ovaj leksikon i sve. Nadam se da je i tebi bilo prijatno. Jeste, meni bilo super. Ono što obećaj mi da ako bude nastavka da ćeš ti biti u nastavku, to pod jedan. Ja bih sad Rašo. Molim te. Mi bar to očekujemo. I onako drugu verziju Sofije koja je već malo porasla i tako dalje. A možda se desi taj nastavak da bude recimo u Beogradu, što da ne? Pa možda, znate kako, film je nastao po pisanoj knjizi Jasminke Petrović. I ona nije napisala drugi deo. Kad bi Jaca, na primjer, napisala drugi deo... Jaco, molimo te, napiši drugi deo. Možda bi nastao drugi deo filma. Možda te ovo niko javno nije molio, ali molimo
Jacu da napiše drugi deo, Jasminka Petrović je u pitanju, jer će se to definitivno i čitati i gledati i možda se tu čak priča neće završiti. Hvala ti mnogo na svemu danas, Klaro. Hvala vama. Hvala ti što si, eto, i posle premijere došla kod nas ovde u Beograd na televiziju K1. Uvek. Gledamo je trenutno u filmu Leto kada sam počela da letim. Imate u bioskopima, moja topla preporuka da sebi, odnosno da izađete sa društvom, ako možete ovim mlađi sa društvom iz odeljenja, ako ne, onda svakako sa nečim i ponesite maramica obavezno, plakat ćete, pa makar od smeha.